Marković, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, naravno da predlažem da se odbije član, odnosno amandman na član 21. koji glasi – briše se, i ne bih čitao, iako sam potpuno saglasan sa mišljenjem koje je Vlada dostavila. Dakle, ono što želim zapravo da kažem kada je reč o članu 21. i uopšte amandmanu briše se, kao i svim ostalim amandmanima briše se, da je to bio zapravo danas pokušaj, nemojte molim vas gospodine Šariću, pokušaj da se prikaže ili da se veštački napravi privid neke kritike bez realnih argumenata, ali ono što nismo čuli, osim gomile neistina, osim gomile uvreda koje slušamo čitav dan, dakle, nijedan jedini razlog, nijednu suštinsku zamerku. Ja sam pažljivo čitao obrazloženja, pogotovo onih amandmana koji imaju tekst briše se, i nigde nisam mogao u tom obrazloženju da pročitam ni jedan jedini suštinski argument zašto bi obrisali bilo koji član, u ovom slučaju član 21. Svi primećujemo, gospodine predsedavajući, da je danas velika žuč iskazana u ovoj raspravi, i svi se pitamo zašto je to tako. Ja verujem da je gospodin Martinović zapravo dao odgovor na to u svojoj konstataciji, da je danas u ovoj sali ujedinila i ove levo i ove desno u stvari jedna jedina stvar koja im je zajednička, a to je mržnja prema premijeru koju oni ispoljavaju danas prema prisutnoj ministarki, i ta mržnja polako, ali sigurno poprima karakter patologije. A zbog čega je ta mržnja? Premijer je juče gostovao na nacionalnoj televiziji gde smo čuli neke od dosadašnjih rezultata. Čuli smo i da je konačno uređeno stanje javnih finansija. Čuli smo da konačno imamo pod kontrolom javne finansije. Čuli smo da je deficit drastično manji, da nikada nije bio manji u poslednje vreme. To su fakti, to su činjenice. Mogu da vas bole te činjenice, ali to su fakti. Čuli smo i da je nivo stranih investicija u ovoj godini 1,38 milijardi evra. Čuli smo i da je naplata poreza nikada bolja, čak rekordna možda. I od toga ne možete da pobegnete. Ali oni koji politiku doživljavaju na način što gore za Srbiju, to bolje, naravno da im smeta ovakav razvoj situacije. Čuli smo i da je stopa nezaposlenosti spala na između 15 i 16%. Čuli smo i za napredak na svetskoj Doing listi za 44 mesta i povećanje penzija i plata koje će uslediti i jednokratna isplata i, ono što je najvažnije, iz realnih osnova, iz realnih izvora, iz realnih sredstava. Dakle, to su konkretni rezultati i to je ono što njih boli, zato što oni, ponavljam, svoju politiku doživljavaju na način što gore za Srbiju, to bolje po njih, ali u praksi se ispostavlja da što je bolje Srbiji, to je njima gore. Zahvaljujem.